Jesu li što ima što se radi? Dobro, novi vlog. Danas smo završili s poslom, radim od 8 do... Ne, od 8 do 12, 4 sata. Znači, idem na fitness u Njemačkoj, koji oni meni plaćaju 20 puta više nego što bi plaćao ja fitness. 50 puta više nego što bi ja plaćao fitness. 30 eura mjesečno da idem kao da dižem tegove za džaba. Tako da ljudi, smršao sam 2-3 kile. Razvaljujem se. Ovdje je moj novi sistem. Tu je baterija 18 volti. Znači bila je na suncu čitav dan. Sam da ne eksplodira. Znači bike Vivi. Da ne poginem neđe. Znači laganica, držim telefon u jednoj ruci, ljudi, snimam, znači šta ja sve... Aj, mušca mi u oko! Evo te, ko da me neko dijabolom udario. Idem sad kući, laganica, 3 minute mi treba. Zato imam ovaj bicikl, ne znam sad da li smeta vjetar. Zato imam ovaj bicikl na napuhavanje. What the fuck? Ne znam ja ni ovako voz bicikla kamoli jednom rukom. Tako da malo je raštelovan, moram da ga sredim. Respektisonski! Guten Tag! Sad sam ga najebao. Stao sam ovdje, između ovih prolaza, zato što držim u jednoj ruci telefon. Sad ćeš kurac krenut sa strujom. Jebeno li ti? Čekaj, možda ga ovak zalaufam, a ne može. Ne može kad hoću snimat klip dok se vozim. O, jesam i Drmex. Čekaj. Uspio sam. Da nije raskliman, išlo bi lakše. Nadam se da se ne čuje vjetar. Trebam 5 minuta dobri. Uteraj mi, uteraj! Besno kuće. Stiga sam. Da vidimo šta ćemo kući raditi. Napolju je livada i cvijeće koji izađe kada ti se neće. Došao sam kući, ispratio ženu. Šta mi je samo preostalo? Preostalo mi je da sebi napravim jaja. Kuhinja je gotova, još samo da dođe Bartek iz Poljske i da postavimo radnu ploču i kupujem novu veš mašinu i perilicu za suđe. Znači moram da uzmem sebi da napravim, ako uopšte imam, kak se zove, joj, ona je to sigurno, trebam šerpica, šerpica mi jedna treba, ćemo ću ovo, aj koga jebe šta, ovu ću za šerpicu, ne znam ni odakle mi ova šerpica ishoda. Ću metnem jaja, imam 4-5 komada se kuha, imam 4-5 komada jaja da se kuhaju, da ga malo opsolim. Gotovo i ovo je pri kraju već, ova ploča ovdje. Tako da, ali dobro, njih ima jeftinih, njih ću kup, nemam pojma, vidjet ću gdje. Dok čekam da se kuhaju jaja, da vam ispričam, znači počeo sam radit. Znači, rokačina živa, znači radim
Napustio sam posao u staroj firmi. Googlajte naziv firme i googlajte recenzije kao radnika, pa ćete onda skonta zašto sam ga napustio. Zaposlio sam se sad, radim u Hibi. Kao što ste vidjeli, znači išao sam, tu mi je negdje 2-3 minuta biciklom ili autom, a pješke je treba dobrih, ako hoćeš normalno da ideš 10 minuta. Tako da, sad rokačim tamo fizikalu, međutim, s obzirom na iskustvo koje imam, šta sam priložio sve u životopisu, oni su mi dali da rokam 2-3 sortimenta. Da rokam 2-3 različita dijela, tamo gdje su pića, gajbe, sokovi tu i plus mlijeko i to. Sad ne znam, ja sam im rekao odmah na početku, ne želim nikakvu odgovornost. Apsolutno ništa, želim samo odgovornost, recimo roba koja treba da bude posložena, da bude lijepo posložena i prezentirana. Znam sve da radim ovdje, šta vam oči. Nisam htio da ih impresioniram, sam rekao, znam sve da radim, ali želim da bukvalno imam mjesto da radim 20 sati sedmično, nije maksimalno, nego 20 sati sedmično. Kaže, takav nam i treba, drago nam je da imaš toliko iskustva, dogovorili smo se za platu, to je to i tako da smo startuje evo već druga sedmica i druže, perfektno. Znači prvo što sam se navikao opet da ustajem fino, ne ustajem baš toliko rano, ustajem fazom 7, u 8 sam poslu, 12, davanje, završim i to je to. Tako, eto, tako neki mali update od strane mene. Poželio sam se ovako pričat s vama i vlogovat. A ne sam budalesac, ne seri čepovi. Jedemo male dinosauruse. Sjeo leba. Jedemo male dinosauruse. Ovo vam hljebova jedem. Nemojte misliti kao, evo ga zdrav život, ovo ono, nije to, nego nema nikakav drugi u kući. Egzona voli ovaj da jede. Možda ni ovaj leba nije. No. Ajmo mali dinosauruse da jedemo. Pa onda Streamex. Jedan od razloga što sam napustio, što sam bio toliko radio, toliko u netu, je zato što sam tamo imao neograničen ugovor pod punim radnim vremenom. To mi je omogućilo i na tome sam im zahvalan. To mi je omogućilo da dobijem neograničenu boravak u Njemačkoj. Kad sam to dobio, isti dan sam nazvao i dao otkaz. Respekt. Respekt! Dobri dinosaur. Polutvrdo kuvano. Polutvrdo kuvano. Respekt. Na polu je livada i cvijeće. Ko izađe kajati se neće.